Zdravo, deco. I svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu bajku. Bajku je napisala Grozdana Olujić. Bajka se zove Sedefna ruža. Duboko na dnu mora, gde zraci sunca stižu tek u podne, živela je školjka lepotica, zvana Sedefna ruža. Rasla i samoj sebi šaputala. Da mi je izaći na svetlost dana, da mi je videti sunce i cveće, osetiti dah vetra. Svetli je na površini mora, pevaju i lete ptice šarenih krila. Šta da se ostalim čudima kaže? Riba koja je govorila o sjaju gornjeg sveta, tu bi najčešće gubila dah. Kako i ne bi? Jednom su je ribari izvukli na površinu mora, ali samo što je okrugle oči upila sjaj sunca, a nečija je ruka zgrabila i vratila u vodu. Ko zna šta bi sve videla da je napolju ostala malo duže. Na tu pomisa oči ribice postojale bi velike i zamišljene, ali uzalud je obilazila oko čamaca, uzalud ulazila u mreže, prevelika su bila okca mreže. Riba je propadala kroz njih i opet dospevala u staro dosadno društvo riba i rakova. Sedefna ruža slušala je otvorenih usta. U njenoj glavi rojile su se slike gornjeg sveta. Šta je iskrenje morskog dna prema njegovom sjaju? Šta cvetovi korala prema cvetovima jasmina? U razmišljanju o bljesku gornjeg sveta, sjaj njenog sveta potamni. Zamrze sedefna ruža, kruženje riba u prozračnoj plavoj vodi. Dosadno je postadelo lujanje meduza, smešno saplitanje rakova po pesku. Čega ima čudesnog u rađanju nove zvezde iz jednog njenog otkinutog kraka? Milionima godina rastu korali. Puze rakovi, njiše se koralna grana srasla u stenu. Čitavu večnost šume talasi. Pa šta? Sedefna ruža saže glavu i zagleda se u pesak preko kojeg su klizale senke ribljih jata. A na steni, ne većoj od pelja, pevušila je koralna grana. Mogla bi s njom da popriča. Možda zna nešto o oblacima, o cveću. Možda je nekad bila u gornjem svetu. Možda zna put ka njemu. Lako je ribama. Plivajući stižu do površine. Ali tek što udahnu kaplju vazduha i povratak je neizbežan. Grana sigurno zna neki pametniji put. Sedefna ruža nakloni se koralnoj grani. Rešena da je upita za savet i od nje zatraži pomoć. Vi ste mudri i dugo živite, reče sedefna ruža. Znate li kako se do gornjeg sveta stiže? Naravno, kad sam već u gornjem svetu, odvrati koralna grana, misleći na sebe i svoju stenu. Neki drugi svet nije je zanimao. Odlasci, putovanja, koješta. Baš je neozbiljna sedefna ruža u svojoj čežnji da se odvoji od dna i krene ka suncu i oblacima. Mora se znati svoje mesto i ne odlaziti s njega. Koralna grana seti se koja je također sanjala da ode u gornji svet. Toliko je o tome mislila da se jednog dana otkinula od dna i stala s ime krenula u visine. Šta je sa njom dalje bilo? Ni rak samac ne zna da kaže, iako svake večer izlazi na obalu. Koralna grana nestrpljivo odmahnu glavom. Za onoga ko ima svoju stenu nije razmišljanje odlasku u nepoznato. Neka se smiri sedefna ruža, od prevelikog razmišljanja školjke i korali gube boju i ništa se njima ne postiže. Koralna grana se pripi u stenu i ućuta. Sedefnoj ruži nije ostalo ništa drugo, do da potraži novog sagovornika.
Ali ni riba Ugor nije imala bolje mišljenje o gornjem svetu. Za ribe taj svet počinje u mreži, a završava se u tiganju. Kako bi mogla Sedefna Ruža to da shvati? Meso je odvratno i ljudi ga ne cene baš previše. U gornjem svetu Ugor je cenjen, ali biti cenjen tamo gore nije naročito sreća za ribe. Ka ga više ništa ne pita, ljutito mašući ribom. Riba se izgubi za stene, a Sedefna Ruža se obrati meduzama. Ali meduze nisu imale ni volje ni vremena za priče o gornjem svetu. Onako kako ga one vide, sunce je velika, mutno-žuta kugla koja uveče pocrveni i pada u talase. Ta kugla se ne jede, ne možeš je obuhvatiti pipcima, ničemu ne koristi. Zašto bi one razmišljale o njoj? Najstarija meduza zvana Brkati Orkan srdito raširi velove i otpliva za jatom riba, dobacujući Sedefnoj Ruži kako je najpametnije da izbriše u sebi i samu pomisao na gornji svet. Bilo je to poslednje što je Sedefna Ruža bila u stanju da učini. Šarajući peskovito dno, zraci sunca zaplitali su se u morske trave i činili ih lelujavim i prozračnim. Kao srebrne strele letele su jata riba. Ribica nije prestajala da priča o oblacima koji plove visokim plavim nebom. U cveću rumenijem od korala i vetru koji u šupljinama stena stvara prigušene nežne glasove. A onda su tu i ruže. Sedefnoj Ruži tako se otkri da postoji cveće koje zovu ružama. Cveće belo i žuto, ljubičasto i crveno. Sada tek nije mogla da čeka. Zašto da čeka? Dokle? U nestrpljenju da što pre krene u čuda gornjeg sveta. Sedefnoj Ruži postade mrzak svet morskog dna. Odvratnim joj se učini čak i slatki šum mora. Šta su talasi prema vetru? Šta šum mora prema pesmi trava i ptica? Kao nož prolazila je čežnja srcem Sedefne Ruže. Oštar i dugotrajan je bio bol. Neko drugi bi mu možda i podlegao. Sedefna Ruža se skupi i zaplaka u sebi. Zatim oseti kako tuga, kao plima, plavi čitavo njeno biće i zgušnjava se u blistavu čvrstu kapu. Nije se više micala, nije otvarala usta. Zajedno s čežnjom raslo je u njoj zrno bisera. Sedefna Ruža polako poče da zaboravlja gornji svet. Čak su i priče riba zamarale. Bile su to stalno iste priče. Riba u njima postajala sve značajnija, a gornji svet sve beznačajniji i blađi. Ugojivši se, riba je jedva dospevala do površine vode. Sada se njoj kao meduzama činilo da sunce i nije ništa drugo do mutni žuti krug. Sada i nju sve više privlačila se novitost morskog dna. Čežnja Sedefne Ruže za gornjim svetom izgledala je kao siguran znak nekakvog malog ludila. Upravo je koralna grana što na to tako gleda. Ribica je sve ređe dolazila Sedefnoj Ruži. Sedefna Ruža joj je sve ređe zvala k sebi. Nije joj više bilo ni do gornjeg, ni do donjeg sveta. Ona je tražila i nalazila svet u sebi. A zrno bisera raslo je i krupnjalo. Ljeskalo se i zračilo kao nekako malo sunce. Sedefna Ruža obavi ga svojim laticama, ljubomorno ga čuvajući od svih. Bilo je to njeno posebno nije malo čudo. Nije želela da ga deli sa drugima. Niti je više pomišljala na odlazak iz uvale. Kako su smešne ribe sa svojim raspravama o tome koja je najlepša. Još smešniji je savet kornjača koji raspravlja to pitanje. Ona zna da je malo sunce skriveno u njoj lepše od svih, ali šta se to drugih tiče? Potajna gordost Sedefne Ruže podavala je zrnu bisera sve blještavije i raskošnije boje. Ono sada u sebi nije nosila samo nežni sjaj meseca, bljesak sunca, već i prelivanje nebeske duge.
Duboko, na dnu mora, gde zraci stižu tek u podne, Sedefna ruža steče svoj mir. Mogla je tako da živi godinu, 100 godina, čitavu večnost. Niko joj više nije bio neophodan, nikoga nije tražila. Skoro i zaboravina priča o cveću i oblacima. Kad senka nečijeg tamnog tela sunu kroz vodu, nečija ruka zgrabi, otrže zna i ponese u visine. Je li prošao trenutak ili je čitavu večnost putovala, nije mogla da odredi. Kad se na jednom razmače voda i Sedefna ruža zatvori oči od prejake svetlosti sunca. Kako je krupna, ču nečiji uzvik i otvori oči. Oj, čuda čudesnoga, kao zlatna vrteška okrenulo je sunce nebo. Gonili se oblaci lakši od morske pene, rastao slani dah mora i slatki miris ruzmarinovog cveta. Kako je sve blještalo, sve treptalo blistavije i nežnije, no što je riba zapamtila. Sedefnoj ruži stade dah, ali nije bilo vremena za divljenje gornjem svetu. Nečija ruka grubo joj držala, čupala je utrobu. Tako i do skrivenog ružinog blaga dođe. Gle, biser lepotan, uzviknu čovek, dok su dva tuđa prsta dizala u vestajnu Sedefne ruže, a nečiji uzbuđeni glasovi zujali su joj oko ušiju. Jedva je poslednjim pogledom uspela da obuhvati sjaj svog malog sunca, a već joj se u ispražnjenoj ljušturi uvuče slani morski vetar. Ribar odnese zrno bisera, a jedan dečak uze bačenu školjku, očisti od peska i prinese uhu. Je li to što je čuo bio šum talasa, priča o životu pod morem? Dečak nežno pogladi Sedefnu ružu, sakrije je ispod košulje i potrča kući. Čitavu noć zatim držao ju je prislonjen uz uho. Čitavu noć lutala je nebom biserna kugla meseca. Dečaku se činilo da u šumu školjke sluša šum mora. Sedefna ruža je verovala da to nebom luta oteta njena tajna. Više, sve više penjao se mesec. Nežno, sve nežnije šumela je školjka. A ujutro sunce provjere kroz prozor i vide kako naslonjeni jedno na drugo spavaju dečak i školjka. Iza sklopljenih očiju plovio im je sjaj bisernog zrna. More je bilo daleko i tiho. Samo su se uvalici stanovnici morskog dna komešali, pitajući se gde je Sedefa staruža. Dok je u izlogu najskuplje prodavnice grada blistalo zrno bisera. Ljudi su jatimice hrlili da ga vide, ali su samo jedan dečak i jedan pesnik znali da to u izlogu u stvari blješti jedna čežnja. Nadam se da vam se svidela današnja bajka. Meni je zaista prelepa. I zaista volim većinu bajki Grozdane Olović. Hvala vam što ste i večera slušali bajku koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite, ako vam se svida ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno mi pišite na mail adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke ili pesme, budite mi dobri. Zdravo!